problem koji me muči već duže vreme. Kad god bih zaspao rano, između 8 i 12 uveče, probudio bih se posle 2-3 sata, oko 1-2. Već duže vreme se trudim da zaspim na vreme, ali kao da mi nešto ne da da spavam do jutra. Da li postoji nešto što bih mogao da uradim? Znaš kako govorio moj otac za te ljude što ne mogu spavati? Kaže, ja bih ga digao u 6 ujutro, ga pošao na njivu da radi, pa viš uveče kad bi mu podmetnuo drvenu klupu u 7:30, viš kako bi zaspao. Znači drvenu. Tako da, prijatelju, moraš da budeš fizički aktivan, moraš da nešto radiš i tako dalje, i onda ćeš moći da spavaš. Znači, ako si fizički neaktivan, fizička aktivnost je jedna od ključnih stvari i bitnih stvari za zdravlje čovjeka.